Halo. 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 Tamo. Bib, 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 bib. Kako ti mene zoveš? Super. Da, bolje se čuje nego na pravom telefonu. Alo, ovde, ovde muzej nauke i tehnike, šta? Kako možemo da vam pomognemo? Da li znaš koji je to predmet? Telefon. A kako si to primijetila? Pa znam, videla sam ucrtenu kad sam bila malo ovakav telefon. Pa ništa vi ne pišite drugo osim telefona. Zato što sam primijetio da su to nekad bili stari telefoni. Koji su ljudi ranije koristili. Nije bilo ovakvih pametnih telefona i pametnih satova. A kako ste znali gde je to telefon? Zato što ima ovde neku slušalicu. Gledali i zato što je moja baba imala pre. Kako bi ti nekoga pozvao ovim telefonom? Ovako, okrenem broj, okrenem ovo i onda tražim broj koji mi treba. 9, 0. Pomoći ovih brojeva sam ne znam kako se to koristi. Ovako sam nekako okreću. Pa mislim da bi ovu poslednju stavio na neki broj i onda samo pustim ovako. Mm-hmm. 1, 6. Misliš da treba da se pritiska? Da. Hajde, probaj nešto da uradiš. Probaj da nekoga pozoveš. Četiri. 8. Okrećem i on na koji broj stane, samo pustim i to je taj broj. 5, 5, 4. Dobro, nešto sviždi. Hoćeš da probaš da pozoveš nekoga? Pa, tata mi je napasnula. Pa, hajde samo probaj. Uzmi slušalicu i okreni neki broj. Ja bih pozvala Harry Pottera. Pa možeš da probaš. Harry Potteru, pozovi se. Halo Harry Potteru. Harry Potter tuti. I onda sve tako dok ne ukucam broj koji mi treba. Tako je. Ko je tuđi broj? A kad završimo samo spustimo na... Kako spustiš to? Kako se šalju poruke preko ovog telefona? Ne mogu da se šalju poruke. Zato što ovaj telefon nema Viber. Pa ja baš ne znam kako se koristi ovaj telefon. Samo znam da se javim i da ukucam broj. A da li misliš da postoji mogućnost da se pošalje poruka? Pa mislim da postoji mogućnost. Ne znam. Ja mislim da ne mogu. Nema one aplikacije preko kojih možeš da šalješ ljudima poruke ili drugarici ili tako, ili porodici i tako stoje i tim ljudima. A je li ima to neko mesto da bi se pišu slova? Pa nema, imaju samo brojevi. Pa ako ukucavamo slova, nemoguće. Pa možda neki brojevi znače slova. Pa ima 30 slova u azbuci, a tu je samo 10 broja. Pa dobro. Znači, da pomože da se šalje poruka ili ne? Ne. Ne. Sigurno, pogledaj, ili postoji neki način? Možda ovde. Probaj. Neće. Dakle, ili mogla da se šalje poruka ili ne? Ne. Kao što i ja kažem, ne mogu. Što ti zaključuješ iz toga? Da sa starih telefona je moglo da se šalje poruke ili ne? Ne mogu se šalje, možeš samo da pozoveš nekoga. A da li postoji mogućnost slikanja preko ovog telefona? Da li biste mogli da napravite selfie? Da, nekako. Ne. Zašto? Zato što je telefon... Samo može da se javi, zato što ima samo
slušalice, nema ništa drugo. Pa ne mogu ovako da uradim. Nema kamera. A hoćeš da probaš da se slikaš nekako? Možda negde ima kameru? Ne. Ja mislim ako ovako neki broj okreneš i ako pritisneš ovo i onda će nešto da se desi. Dakle, ne može da se slika? Ne. Ne može. Može da se slika. Zdravo, poslat ću ti slike. Yeah. A da li sa ovim telefonom možeš da telefoniraš recimo u prodavnici? Ne, ne možeš da ga nosiš. To ostaje samo kod kuće ili gde živiš. Zato što ovaj telefon se zakači na jedno mesto i ne može da se nosi. Zato što taj telefon ne možeš da ga nosiš u torbi, ili tako? A koji telefon možeš da nosiš u torbi? Ove što sad postoji. Da li je to jedina razlika između ta dva telefona? Ne. A koja je još razlika? Zato što je on veliki i teži je. Da li ovaj telefon može da se nosi ili mora da stoji samo kod kuće? Mora da stoji samo kod kuće. Može da se nosi negde, verovatno. Ne može. Da li na ovom telefonu postoje neke igrice? Ne. Ne. Samo možeš da ga zoveš. A da li si ti srećna što živiš sada i koristiš ove nove telefone ili bi više volela da koristiš ovakav telefon, kao nekada? Ovi što sad postoji. Pa srećem sam zato što mogu da nosim ove mobilne što su sad, zato što ne moraš da se mučiš da ih preneseš svugde, nego samo staviš u džep ili u džep od jakne, pa kad te neko zove samo izvadiš i javiš se. Znači, šta je jednostavnije za korišćenje? Ovaj mobilni što sada imamo. Ali, nekako... Ali svakako je bitno da mogu preko njega da zovem u kući. Čemu je služio, dakle, samo taj telefon? Samo da se priča. Ali mislim da on nikad ne može da prestane da zvoni. A sad se nešto čuje. Bip, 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 bip. Bi, bi, bi. A reci mi, da li ti se dopada ovaj telefon? Da. A zašto? Šta ti se najviše dopada kod njega? Sviđa mi se zato što se bolje čuje na njemu nego na ovim telefonima. A šta vi mislite o telefonu koji se nalazi pred vama? Mislim da je on... Možda ovde može da mala, ovde može da služi za lutkice i onda stane ovde dve lutkice i ovako mogu da se klačkaju. Da li vam se dopada? Da. Da li biste voljeli da ga imate kod kuće? Da. I onda slušalice. Ovaj telefon mi se jako sviđa, ja bih volila da ga kupim, ali sad trenutno nemam tu mogućnost zato što sad nije... Sad nije vreme u koje su koristili ovi telefoni, ali u nekim prodavnicama čak i mogu da se kupi. Može da se kupi ovi telefon. Ovi telefon je... tako... Njega ne mogu da nosim... da šetam sa njim i sve tako i tako i tako. Ali mogu u kući kad sam da zovem preko njega. A da li si ti srećen što živiš sada i koristiš ove telefone ili bi više voleo da si ranije rođen i da si koristio ove stare telefone? Volim što sam u ovom, što sam sad rođen, a volela bi da mogu da se vratim u prošlost i kako se ovo pravilno koristilo. Ovakav telefon zvali smo fiksni, jer je često stajao na jednom mestu u kući odakle smo telefonirali. Često smo morali da šapućemo dok smo razgovarali kako ostali ukućani ne bi čuli naš razgovor. Bežični i mobilni telefoni uneli su veliku promenu u komunikaciji budući da smo mogli da se krećemo.